Sabo učenjaci dijele tri vrste. Tri vrste. Prva vrsta sabora je sabor na ibadetu. Sabor na ibadetu. Treba ustati na saba. Mi se danas kod Hadži Ukuću govorili o tome šta je pravi dokaz imana. Pravi dokaz imana je kad ostaviš svoj čif Allaha radi. To je pravi dokaz imana. I to je ono što je odlikovalo ashabe od nas. Kad dođe nešto što ti voliš i čif ti je, a Allah ne voli. I ti sebi kažeš, Allahu dragi, ja ovo volim, to ti znaš da ja ovo volim. A zbog tebe ostavljam ovo što ja volim jer znam da ti to ne voliš. To je iman. I tako vjernik ostavi sve što je haram, cigarete ili alkohol, ili što. Kad dođe do toga, jednostavno. Gospodar moja želja, ti budi zadovoljan. Ti znaš da ja ovo volim i da mi se ovo sviđa, ali ja znam da ti to ne voliš. Zbog tebe ja ostavljam ovo. Šta mi radimo? Mi većinom ostavljamo ono što nikad ne bi radili. Imaš ljudi, primjer kojim, primjer, ja lično za sebe govorim, kad ljudi čovjek prodavam supermarket, meni alkohol nikakvo iskušenje nije. Niti svinjsko meso nikakvo iskušenje nije. Kad prođem tamo na odsek, piše svinjsko meso. Ništa. Ne džabi tam dalje. Niti alkohol, ali dao tako, ja to nikad nisam vratio jeo ni pio. To me ne privlači, to više nije iskušenje. To svinjsko meso nije iskušenje, ali je svako muškarcu žensko meso iskušenje. U tom istom supermarketu. E dokaz imana je nije da obališ pogled kod svinjskog odjela tamo, nego ovamo gdje ima žena da obališ pogled. To je dokaz imana. Kad prođe neko ko ti je zabranjen i ti hoćeš da vidiš, kažeš nemoj gospodar, ne voli ovo, ne mogu. Kakav sam ja vjernik, sad kad baš treba da dokažem, kaj ja na ovo ne mogu, ja ovo ne mogu nikad bez ovog. Pa ti ne možeš bez svega što ti hoćeš. Ono što ovako nakon ne bi radio Allah, kaže, upišu se vape. Kako se vape, kad ovako nakon ne bi radio, nisi vjernik ne bi radio. Imaš ljudi koji nisu vjernici, ne pije, ne puši, ne ide svinjsko meso. Ma nije vjernik. Nema nagradu za to. Ti imaš nagradu, ne? Sigurno, zbog toga što dostavio ime Allaha, ali je sigurno tvoje iskušenje u onome što ti želiš da uradiš, Allah zabranio. Zato je o ibadetu, sabor, jedna od bitnijih stvari. Svi mi volimo spavati, potom šetamo, ljepšavamo je san pred saba, da ne da, da te lijepi za krevet. E, treba se odvojiti i dokazati Allahu, volim ja spavati, nikom ne mogu opisati kako volim spavati. Ali volim da ustanem zbog tebe i da žrtvujem ovo malo sna za tebe. Da čuješ ljude, kaže, umet spava, kad će se probuditi više, on se može sabah probuditi. On ne može da žrtvuje malo sna prije sabaha radi Allaha, a optužuje da umet spava. Te ustane na sabah, Allah, dragi. Ti žrtvuj to malo sna, pa će umet možda ustati nekad. A dok ti hrčeš i spavaš, i umet će s tobom zajedno spavati i hrkati. I to je tako stanje danas. Nije lagano. Iako Allah poslanik obećao veliku nagradu ko ustane na saba i u petak posebna nagrada, otići u džamiju na saba, ali teško. Tako poslanik sam kad, u svoje dvijeme kaže, tako mi Allaha da im dam, da znaju da će dobiti papke od ovce, papke, ne nogice ne, ništa mjesta nema. Kaže, došli bi kada saba pužeći. Zamisli kada saba da tamo kaže 2-3 eura saba. Čovjek ženu i djecu dovodi, razumiješ, sve na saba. Piš tamo, petara ima. A dođeš mu, kažeš mu, 1050 savapa. Inša, ima na drugom mjestu savapa. Možete sad na drugi naš zarad. Sve to do imana. Što koliko ti je iman jak, toko će ti žrtvovati nešto da vam radi. I to je ono što odlikovalo ashab. Zamislite da insan ostavi svoju zemlju i metak. Ljudi,